Dakle, pred nama je neizvesna budućnost, o njoj pričaju i pišu svi, nažalost, o njoj se najmanje priča i piše kod nas. A pritom moramo da budemo svesni da ta neizvesna budućnost će u Evropi, pored nekih drugih regiona, ponajviše pogoditi naš region. I moramo biti svesni. Prva nacionalna komunikacija, dokumenta i scenariji koji će proistići iz nje, sve ono što će biti obaveze naše države, ne sada prema Kyoto protokolu u kome mi kao zemlja koja spada u non-aneks zemlje nije u obavezi da kvantifikuje smanjenje emisije staklene bašte, nego prema nekim novim protokolima koji će sigurno svet napraviti, moramo da budemo svesni da će se od nas očekivati vrlo konkretne, merljive akcije. Te akcije će podrazumevati ne samo adaptaciju, nego će podrazumevati i konkretne korake da i mi jednoga dana razmišljamo o tome da smo deo sveta i da u onom malom procentu koji čini naše ekonomije i naše zemlje i mi moramo da krenemo da smanjujemo emisije gasova staklene bašte.